Alors, à votre demande, répétez. Libume. Pedu. Halo. Encore une fois. Alo. Alo, ko je? Encore une fois. Šone, pozdrav, brate. Gde si, brate, Šone, ne buša mi nekako onom, znaš? Pa. Izvoli, brate. Slušaj, znaš ono lik kad se naduva, brate, pa bleji u bazenu ceo dan, znaš? Ne znam, Bitore, znaš ono lik kad se naduva po bleju u bazenu? Ne, slušaj. Duva lik ceo dan, brate, znači, dobro. Ne duvo se, ono, izdopio se, brate. I zakucu u bazenu kraju, znaš, i bleji onako i samo oči vire, brate, znaš? Dobro. I prolazi neki matora, znaš, snima ga, brate, kao šta mu je jebote, nam pa kao prođe on, znaš, vraća se drugi put, opet ga snima, znaš, tako par puta prođe, ona odluči, brate, peti put, prilazi on i kao, dečko, znaš, kao, sve u redu, znaš, ovo ono, i ovako proviruje, i šta mu kaže? Ne znam, brate. Matori, izvuci me, ispunit ću ti 3 želje, brate. Čekaj, sam dobio nagradu. Jesi, brate. Jesi, majke mi. Ne mogu, možete me kaznite. Bilo šta, surovost. Bituri, uzmi dečku podatke. Čekaj, da pozdravimo doktora Mileusnića i ekipu. Doktora Mileusnića i ekipu i veliki pozdrav cijelu ekipu tamo u Zemunu, naravno sestra Ivanu. Pa jesi ti normalan? A čekaj, a Mišu doktora i to ništa, dobro? Ne, cijelu ekipu sam rekao, samo mi reci jesi ti normalan. Evo, možeš da pozdraviš koga hoćeš i da ostaneš na vezi, da ti uzmemo podatke i da ti damo nagradu. Ajde. Evo, pozdravi koga hoćeš. Ajde, pozdravljam sve koji me znaju, bre. Ti definitivno nisi normalan. Ajde, popić. Ajde, ostani na vezi. Ajde. Matore, izvuci me, ostvarit ću ti 3 želje. Dobro, ispunit ćete. Ajde, bre, ti lektore, keveti.